Hoće samo Ko se pokupit. to boji? Pa ne, ja znam da ja ću past. Nećeš past, nemaš kud past, napravio sam ti put, glupane. Dobro, glupane, sam glupane. Ne, opao sam. Idem njemu napravit put, majmun i opadnem. Da nije sad rekao, nemaš gdje upast. Pa nemaš gdje, da, nek sam ja izašao sam iz vode van, kužiš, kupan. Ali nemaš gdje upast. A nemaš, da. Što se sekiraš? Mata, pa imaš možeš se napraviti. Kamen. Možeš se napraviti. Pa napravi. Pa ne znam kako se Pa zašto da ne dobro. Znači ja znam nešto. Više nek ti. Da. Pa, šta 4 pebala, sam ih spojiš. U inventoriju. I dobiš jedan cobblestone. Aha. I šta onda treba? A treba ti hammer, upišeš upišeš dolje u ovaj i tražiš hammer. Dolje u search bar. Sve imaš dolje u search baru, šta god ti treba sve imaš u search baru. Compressed stone hammer, taj. Jel obični? Može i kompresan. Da, možete napraviti kompresor, da ti treba pol kurac stijena, pol kurac kamena, nemojte toliko kamena koristiti jer ću vam sad pokazati za šta nam kamenja treba. Za cobblestone generator. Ajmo reći, ali prvo moramo napraviti Unfired Crucible u kojem ćemo napraviti prvu kantu plave. U kojem ćemo napraviti prvu lavu i onda kad napravimo prvu lavu ćemo se napraviti prvi cobblestone generator i jebi ga onda tek slijedi. Ne znam šta sam dolje pokupio sam svaš dolje. Tako da ono... Pa je. Čekaj da napravim jedan svašt chest. Tu idu ove knjige i ova govna koje kakva, što ne mogu gledat. Jeba se. Mata, evo ti. Šta? Napravi čekić. Napravi ste više. To Mileni. Samo Da bacam. smiran. Da sam miran. Miron. A ja ću sebe ostati. Za svaki slučaj. Za koji slučaj? Za svaki. Idete vama dvojici, a? Šamarate. Evo. Malo smo se isprijateljili. Za sad. A, bilo nam je i vrijeme. Zašto si ti umro? Da se vi sprijateljite. Kad zagusti jebi ga. Kad su počeli ovisit samo o sebi. Odmah. Treba malo. Pusti Čekaj, malo ih neku prijatelji. pjesmu za tverkanje. Ujebate, ja se skrijem. Kupo. Vuki, sad, u biti da ja ću raditi ovaj dio posla, ti ćeš sivat. Šta ja radim? Ti dalje radi to što radiš, sam dok ja tu ne napravim ovo što ja trebam. A što ja radim? Ti dalje radi isto to što radiš. Znači ja nemam druge. Sad dok malo tu jebi ga nešto ne posložimo. Ja moram biti samo tu. Sam dok dođemo do prvog kabelskog generatora da ne moram creatat kamenje ovako kog te jebo ko pračovjek ono. Ojmo! Ojmo! Kijk sta wat stappen zijn. Was het daar? It's okay. It's okay, it's fine. You're gonna see. Can't? No, no, you can. Yeah? No, you can. I'm just gonna get for Double.
Ajmo, devš. Znaš kako volite biti zaposleni u Minecraftu. A vidiš koliko je mod pjeven kad stalno imaš nešto da radi. Kužiš. Jebe ga. Da. Došao s posla. Na drugi posao. Jedan je bolji od drugoga, ali... Što je jebeno što možeš odslebat možeš spojiti dva sleba nazad u plen kak slučajno sjebeš se.